Sa nama je Đorđe Balašević, dobro došao. Kaži, kako te zovu najbliži? Đole, Đorđe, Đokica, te zove ko Žorš. Pa imam i tih varijanti, ono, Čala me zvao Georg, sad kod kuće me uglavnom zovu Đoliško, svi, ali to je neki nadimak koji mi je mama svoje vremeno dala, pa su ga sad provalili. Kod stare dane, uglavnom me društvo zove Đole ili Đompara, jedno vreme neki nadimak, tako, ali sve više i više sveta me zove Balašević, to me strašno brižu. Se puno puta dešava ona priča u Mirki, znam vas par dan s televizije, vi ste ponoć naše emisije, pa mi vas ne bi malo tretirali, ali sad slušajte malo ovo što ima. Dobivaš puno tih nekih CD-eva, nekih pesmica. Pa dobio sam ranije, znaš, ono, dobio sam, ali najviše pogrešnih, naravno, CD-a, gdje su mi svi davali neke tekstove kao svoje, da ih ja u glazbi, znaš, ja jedino što znam raditi je da pišem tekstove. Tako da je, sad kako manje idem po kafanama, sve je manje tih nekih pokušaja, znaš, ono, da nekog proguramo. Svi ovaj mnogo kraće putuje do televizije, do reality showa, znaš, i svega, tako da im ne treba više pomoć jednog starog pevača, znaš, u tom smislu. Nema, to je sad ostalo samo u memoari. Utjecaj rođaka na moj životni put, rekao sam ono priču da si učio, ja bi danas bio specijalista za kardiovaskularne bolesti ili asistent na biologiji, ja sam postao tamburaš zbog nekih rođaka. Koji je bio glavni povod da se primiš muzike i pustiš školu? Znači, nisi maturirao, išao si na faks, nisi završio, nisi diplomirao. Nisam, da. Pa ja u stvari nisam nikad mislio da ću se baviti muzikom. To zlobnici bi rekli, pa ni ne baviš se još to što ti radiš, to je ni neka muzika. Ali imao sam prvu priliku da uđem u studio sa nekom grupom Žetva, ja sam im dao ime, to su bili moji frendovi iz gimnazije, a ja malo sam svirao tako gitaru po plažama i ono, ulazima solitera, ono, gdje smo se haustori, gdje smo se nalazili. I onda je bila priča ono kao, oni imaju termin u studiju, nemaju pesmu. Kao, a ti dođeš kod nas u grupu, pa nam daš jednu pesmu, ono kao koju, ovaj, pa u razdirak te ljubim. I kad sam ušao prvi put u studio, ta pesma je bila snimljena i postala veliki hit i prodata je neki milion primjera kod singla. I onda mi više nije bilo nazad, znaš. Tako da ja nisam pravi ono muzičar koji imao svoje pokušaje neke. Imali smo bendove, pa smo išli na audicije, pa smo pravili sami pojačala od radio aparata. Ja sam ušao u studio i otpeo jednu stvaru milion primjera koji čao. Od onda je sve manje više poznato. Najbolja Jugo ploča je, ne mislim tu Balaševićove ploče, koji je najbolji Jugo album? Pa nešto bi morao, znaš, u ono vrijeme da, kad sam ja pratio to, verovatno je Bijelo dugme imamo neki dobar album, neki od njihovi prvi, možda drugi, šta bi dao da se na ovo mjesto ili nešto ovako. Jer svi ovi dalje albumi koji bi mogli ući neku konkurenciju su imali jednu ili dve neke pesme koje sam voleo, koje sam slušao, a nisu bile tako univerzalne. Puno sam voleo Indekse, znaš, ali ne bi mogao reći neki njihov album ili... kad bi govorio nešto o Giboniju, to već nije You album, znaš, to je Crow album, tako da to je bio strašan, recimo, album, ali od ovih, ne znam, tamo su bile neke čudne ankete gdje su prolazili neki čudni bendovi, ali mislim da bi sigurno, sigurno bilo nešto Bijelo dugme, verovatno taj njihov drugi album. Kroz godine označavali su te i nastavljavali potpuno različito. Koja je najbolja i najbizarnija, ono, da su rekli Balašević je takav i takav ili Balašević je to i to? Znaš šta, ja sam imao tu sreću da posle ovoliko godina koliko sam na sceni i ovih koji me najviše mrzio još uvijek ugraći, onda da, mi smo u redu, ali napisao računajte na nas, to mi je glavni problem u društvu. Ja sam onda imao 23 godine i imao sam pravo da bude malo i naivan po nekim pitanjima, to je glavni ono, kao problem, a s druge strane, kako ti kažem, nemam nekih velikih kritičara, jednostavno imam one koji me vole i koji me ne vole, znaš, ono, i to je dobro, mislim, da postoji tako nešto. Jer sve ove godine sam i ostao na sceni zato što je bilo onih za koje radim i one za koji... Sad recimo o ovim koncertima koje radim i koji su takvi kakvi su, vidjet ćeš već, obično ništa ne piše u štampi, nemilosti sam novinar. I ja samo govorim super, mene super nigde da ne piše, ništa se ne pojavlja. Oni koji me vole, oni znaju, oni koji me ne vole, bolje da ne znaju, tako da je ovaj status za mene savršen.
Leonard Cohen ili Bob Dylan? Pa Leonard Cohen svakako, znaš, on je uticao na mene s tim nekim svojim Suzanne, Takes Me Down, Blaze by the River i šta znam. Dylan je naš pojam, legenda, šta ja mogu reći o njemu loše. Međutim, kad sam želeo izdati jednu svoju, nisam je želeo izdati, nego sam kao dobitnik nagrade neke žene imao obavezu da izdam knjigu pesama koja je kasnije nazvana Dodir svile, onda sam ja i napravio spisak od 20 pesama i rekao sam, ovo su te koje mislim da bi mogle biti. Oni su rekli, ma ne, čovječe, šta ti je, sve ih stavio za nama, ne, to su tekstovi za pesme, to nije poezija. A oni su rekli, pa kako, pa rekao, pa ne, kao na primjer Dylan i Brassens, i onda mi je priređivač te knjige, jedan ozbiljni, što bi rekli, teoretičan književni, donao prevod Dylanovih pesama i onda sve to malo usporedio i vidio da to baš i nije tako, znaš, ono, rodiš se u nekoj Americi, pevaš na engleskom i svi te pesme znaju, a te pesme su često, kako je rekao taj gospodin, to su kao kuvarice, to je jedna komad blata gdje se izvezu stihovi i stavi se iza špetnje, kao ono, kuvarice, manje zgori da ti ručak ne zagori. Dylan ima tako nekih tekstova, ima strašnih pesama i bio je važan u jednom momentu tog bunta i ono kao protiv rata u Vijetnamu, čita je te priče, mislim da je imao bolji imidž nego Cohen, ali Cohen više cijeli. Mora se pesniku događati neki bet u životu da ima inspiraciju za dobru pjesmu? Jer to stoji. Kad se najviše posvađam sa devojkom s kojom imam troje djece, onda mi ona kaže, pesnici nikad ne doživljavaju, ne mora da pesnik doživi ono što mislim da mora. Mislim da sve ono što se u pesmama prepoznaje, što publika prihvati, to ne bi moglo da se podvali da nisi kroz to prošao i da nemaš tu emociju. Tako da nisam pristalica toga, treba da se doživi nešto ružno, ali je činjenica da su i te teške stvari koje se doživio u životu ostavile neke lepe tragove, neke ružne, neki ružni dani su ostavili neke lepe strofe na mojim pesmama. Igrao si i fudbal i igraš još tenis, koliko znam. Kod poznatih faca je najbolji teniser? Ko je ono dobar? Znači, za fudbal me zovu za živi zid još jedino, znaš. Od poznatih faca najbolji je teniser Zoran Janković, znači naš Alex, mi smo dobri friendovi. Zoran Janković stalno zove da mi imamo jedan ugovoren teniski meč nekih zadnjih 30 godina. Se jurimo, nismo odigrali nikad još ni jedan game i on stalno govori, sad ćete tući ove godine, ćete tući sigurno. Ali od tih poznatih faca nisu me nikad zvali na turnire, što je za mene dobar, ovaj bio znak da sam jako dobar u turniru. I Olja i ja, moja supruga koja je inače sportašica i ona je završila i DIF i bila je baš reprezentativna u gimnastici i tako. Ona je bila za njih, mislim, Navratilova i sve redom, znaš, ove Justine Nani i sve tri sestre Williams, ono, niko je nije mogla vidjeti game, pa nas nikad nisu zvali. Ja mislim da nema pevača i tih likova iz tog prevaranskog sveta, Gremo, da iz tog ovaj prevaranskog sveta da nema apsolutno nikog ko je, s kim ne bi baš bio aparit. Na ruci imaš tetovažu Amosa. Šta je simbolika? Si kad razmišljao da bi stavio i kakvu drugu tetovažu? Ne, to je priča između bebe. Mene bebe je bilo teško povrećeno samrećeno u nesreći. Onda sam ja rekao, kad prohodaš i kad to bude izgledalo u jednom momentu nemoguće, ja ću onda se tetovirati. Znala da to nikad ne bi uradio, to je bilo moje obećanje. I onda sam stavio Amosa, ali ona je bila moj mali Amos, onaj miš iz Šešira Benjamina Franklina koji mu je govorio sve. Ovaj gradonačnik se zove ovako, ovaj se zove onako i tako dalje. Tako da je sad malo izbledio, ali ovih dana razmišljam da ga osvežim, to će ostati sve. Sad kad smo već kod starateljstva, tata si dvije odraslih devojčica i mladoletnog sina. Jesi strog kao otac, šta bi napravio da zbog nekog Tom Sawyera Alexa odluči pobjeći od kuće u potrazi za Mississippi-em i avanturom? Pobjegao bi s njim, znaš, onda sad sam već došao u taj fazon da ga pratim svuda gdje ide. Ja nisam nikad njih udario, možda sam nekad vikao, ali više izervirao nekim drugim stvarima. Znaš, ono, ali mislim da sam mu dobar tata u redu. I sad s njim, naravno, on mi je najveća okupacija u smislu prisustva i da mora stalno biti s njim i tako. Ide na neke sportske kampove i na neke pripreme, reprezentacije, kadetske i šta je on se bavi rvanjem sa rokoborbom, to je neočekivano za mene sport, brez žoga, ali mislim da bi išao s njim, kad bi pobegao od kuće, mislim, ne bi ga sprečavao u tome, ali ne bi ga mogao ni pustiti samog, pa bi moralo biti još jedno mjesto u čamcu za debelog jednog veslača.
se puno puta dešavalo da se Oliveri laskao sa nekim tekstovima i onda je rekla, ma nemoj mili, znam ja kako to ide kod tebe. Njoj je teško, Olivera je jedan jako, jako komplikovan igrač, ono, ali mislim da sam u nekim stvarima je baš dirnuo i tako dalje. Nas dvoje smo više od 30 godina zajedno, oni koji su u braku toliko znaju šta je to. Ne moramo ništa ni reći jedno drugom. Probudimo se i odmah se posvađamo samo kad se pogledamo. Isto tako se i pomirimo. Mi smo već na jednom nivou telepatije koje je prilično zabrinjavajuće, znaš, ono, tako da nju nisam probao isfolirati stihovima, ali nekim drugim stvarima koje sam radio, definitivno sam puno toga u životu radio da nju zadivim, da nju impresioniram. Kada si zadnji put čuo da ti je neko rekao, gospodine Balaševiću, duhovitost na koju ste računali izostala je, neki milicajac ili neko u nekom redu negde na općini? Sad već dugo nisam, sve se to ispoliralo, prilično ispolarizovalo i recimo kad me zaustavi negde policija, onda znam ima 10 čove, to je to, ili savršeni vozač, molim se. A čim vidim po pristupu, znam koliko je sati, da li to neko kome voli ili ne. Tako da, otprilike su ljudi naučili, dobio sam neki dan u gimnaziji počasnu maturu. Zvali su me u gimnaziju u kojoj sam išao i rekli su, to je bila jedna nepravda koju smo ti napravili, dobio sam počasnu maturu. Nije bio ovaj profesor koji mi je rekao duhovitost na koju se računa izostala, ali ovi drugi mislim da su konačno okupirali da ipak tu bilo neke duhovitosti. Slovenski filozof Slavoj Žižek jednom je rekao da smo mi na Balkanu budućnost Evrope. Se ti slažeš s tim? Kako je tvoje mišljenje o tome? Pa, mislim, to bi trebalo da zabrine Evropa ako smo mi budućnost, onda na Balkanu se svašta loše dešava još uvek. Ja puno putujem i onda vidim da nije mi nikad jasno bilo ranije zašto govori tamo ta balkanska kuhinja, balkanski lonac, znaš, to je ta balkanska krčma tu sve. A to jeste, da Slovenija nije u toj priči, ona je sasvim na obodu čitavih izbivanja. Međutim, ovaj centar Balkana kroz koji prolaze svi ti stari putevi od rimskih nadalje, ono, je tako jedna vetrometina događaja i ono, mislim da sve ono što se u drugom svetu već normaliziralo, kod nas je još daleko u nekom tek početnom stadionu i mislim da nisam sigurno, ne vidim šta je mislio da smo mi budućnosti, ako će čitava Evropa biti tako kako je Balkan, onda mislim da bi trebalo da se zabrine i Evropa i mi ne, nama je to normalno, nama bi to bilo super. Zašto je potonuo Titanic? Pa ne znam, bio preambiciozno zamišljen, vjerovatno, znaš, ono, bio je ono, znaš, svaki veliki san se nasuča na svoj san. Šta za tebe predstavlja pakao? Pa ne znam, ja sam ateist, znaš, ono, imam nekih ideja o tome, ali ja sam gledao da organizujem dobar deo raja još na zemlji za sebe, tako da opaku ćemo, vjerovatno, tek početi razgovaramo. Šta, sad smo pri kraju, šta radiš 5 minuta prije izlaska na scenu? Kad neko dođe i kaže, Đole, evo sad kroz 5 minuta bend ide gore, neko tak stoji i kaže, ajmo. Nemam nikad tremu, znaš, ja sam dosta, kako bi rekao, ono, sa te strane talentovan, što nemam tremu i nikad se ne bojim tih koncerata i uvek, zahvaljujući tome, izvučem iz njih i nešto što možda ne bih, da se uplašim i tako dalje. Imam neke svoje male rituale, telefoniram kući, znaš, uvek se javim minut pred izlazak na scenu, budem sa bendom, malo ih ono našpanujem kao neki basketanski tim pred izlazak ili u time-outu i jedva čekam, svaki koncert, malo radim, ja uradim 10 koncerta godišnje, ni toliko nekad, tako da ih više čekam nego publika. Znam da su savjeti obično suvišni ili prekasni, ali koji bi savjet dao Đorđu Balaševiću da ga sretneš sad? Momka 85. godine ili 86. snima bezdan. Tu bi već bilo malo krasno, znaš, te godine da ga sretne, to onda već bio gotov. Ali da sam ga sretao nešto ranije, onda bih rekao sve ovako isto uradi, dobar si, skroz si okej, samo nauči da sviraš violinu. Naučio bi da sviram violinu i onda bi malo kao Franz Josef. Josef Strauss, mlađi ili stariji, odsvirao par stihova, pa bi onda malo pevao, pa bi opet odsvirao par tonova, pa tako. To je jedino za čim žalim. Okej, sad za kraj, Đorđe Balašević je, da ga neko moraš upisat, pa da neko kaže, pa ko je Đorđe Balašević? Pa nema, kod nas nema reći za to, ja bih rekao pevač svojih pesama, Italijani imaju za to izraz, cantautore kao pevač svojih. Mene kad neko proba jako uvrediti, onda bi kaže onaj pevač Balašević. I doživio sad u Novom Sadu na Temerinskoj ulici, koja je 50 metara od moje kuće, jedna devojka mi je rekla u trafici,
slušao one vaše pesme divne, su ja rekao, hvala ti, mislim, ti si mlada, ne znaš, ono, ne rekao, ko vam piše te tekstove? Ja sam rekao, ova me stvarno uvredila, ako ti misliš da sam ja pevač, znaš, sve ove godine ako debeo i nikakav, znaš, onda stvarno ne. Ja sam samo pevač svojih pesama. Super, evo, ovaj intervju bio je tri tačkice. Bio je kratak i, kako ono kaže, kao Coca-Cola osvežava, ali ne prije. Nadam se da je nekog